Maco, zovem vas, Maco, ti i ja se vidimo ovdje. Vidimo se obavezno. Što mi zajedno mi da dala Islu, on nemoj ono da radi što sam ti rekao, si čula? Hvala ti puno, nemoj ga ćemo vidjeti. Neću. Čim izađeš, pratim. Ćao. Mnogo da je žao, mnogo ćeš ti zajaka ili mnogo si dobro. Mnogo si dobro zove me čim budem izašla. Dobro, znate vas, šta sad vas sad? Doviđenja. Drago, moja drago. Drago je ko se poznala. Vidjet ćemo se. Laži. Hvala vam puno. Borak. Nismo stigli da se upoznamo. Puno da pričamo, imaš broj. Ona dva, oba. Gledaj nas. Sad ću sve da vas pratim. Dušo, vidimo se. Čujemo se. Pozdravi mi Miju i ne pozdravi Vuče? vidimo se kad dođem da šalje mi poruku i podržavam. Da, sad. Što će mi znači? Čujemo se, pozdravite, budi srećan. Vuk, neće se pozdraviti samo. Neće. Hvala, ali može li gre? Jedan polivac je. Lisnice, ali može ustaje jedan polivac? Bežite. Šalim se mala. Ja Pozdravim malo Bilusva pa se vidimo. Vidimo se. da te poljubim. Ali malo, jes! Nemojte da vam samo da vas poljubim. Vidimo se, sve najbolje. Također. Hvala, ako te ne osjeti ovaj... Moram se brati, stvarno da... Vidimo se, ćao. Biga, Brajsta, šuga. Ajmo na mesto da čujemo. Također, narode, nedostajete mi. Sve najbolje, Nataša.